Okej, današnji video koji snimam nije mi ni malo lako da snimim, zato što ću ono biti totalno iskren u ovome i vidjet ćete koliko sam retardiran. Gde ste bre igračini, dobrodošli u novi video i kao što možete pročitati iz naslova, za današnji klip radimo mali story time, ću ga namestim lepo, znači... Ova, mali story time koji je živa istina, znači nije clickbait. Znači u ovom klipu pričam o tome kako sam se susreo na stepenicama. E sad moj drug Uroš 100% gleda ovaj klip, jer je meni Uroš rekao kad sam ja tamo imao, nemam pojma, 20, 30, 40 hiljada sabova, rekao je: brate, snimi ovaj klip, bit će presmešan, ispričaj to, a ne, ti si pička, ti to ne smeš da uradiš, jer će biti kako si debil mamu tamo. Šta bre, ne smijem duraj, evo ti snijan klip, jesam se susreo na stepenicama kao klinac, jesam, sad ću da ispričam kako. Majice izlaze krajem septembra, ja se nadam, tako da obavezno da ih naručite čim izađu, da budete najveća igračina. Mi ajde da krenemo u klip. Bilo je to jednog jako lepog dana. Znači, ja mislim da nisam krenuo ni u školu. Mislim, ja sam bio vrtić još uvek. Znači, nisam krenuo ni u prvi razred osnovne škole. Šta se dešava, ja se igram sa decom napolju. Znači, fazom, svi smo ludovali. Tad nije bio YouTube, a to. Tad nije bilo da gledate klipove YouTubera i da visite na telefonu. Tad je bilo igranje napolju. I, ništa, mi se sprdamo napolju. Sve lepo, sve super. I ono, ja bukvalno sam ceo dan bio napolju, znači od jutra sam bio napolju i palo večer, jel tako? I ja već ono u fazonu osjećam nešto, nešto mi nije kako treba. Kad ono ja provalim, meni se Kenja. I šta se deša? Moje vas nemoj da mi se smijete. Ništa, ja primetim sere mi se, jel tako? Ja ono brzo krenem kući da serem, jel tako? Ne mogu da izdržim, a klinac mali, šta zna debil? Krenem ja lepo kući, brate moj. Krenem. Stignem, znači, ovo će biti kratak story time, nema puno vas priča. Stignem do zgrade, a idem ovako. Znači, idem, gledaj sad, idem i bukvalno ovako idem. Da se ne userem, sine, ovako hodam. Znači, bukvalno ovako hodam, brate, gledaj, raste ruka, a? Okej, znači, samo što se nisam usro. Bukvalno, bukvalno. Stižem ja do moje zgrade. Ja zvonim na interfon, otac ne otvara, nema ga, ja u sebi, ćale, znači otvaraj, nije mi dobro, hoću da se usere, bukvalno. I moj otac ne otvara, nema ga, ja zvonim na interfon, osjećam ga, ono će da ispadne. I on nekako mi otvori interfon, znači otvorim interfon, ja ulazim u zgradu, znači gotovo, osjećam ga, ono ispada, ej, bukvalno. Koliko sam retardiran. Penjem se u stepenice, ja sam živio na prvom spratu. I penjem se ja u stepenice, stignem do pola stepenica i kapiram, kraj, ne mogu, ne mogu da izdržim do stana, a tu mi vidim vrata, bukvalno, ne mogu da izdržim, nema šanse. Šta radi mali tešić igračina, bukvalno, znači nisam se ja usrugaće na stepenicama, ja sam bez preterivanja, ljudi, alo, bez preterivanja, skinuo gaće, skinuo šorc i bukvalno čučnuo na stepenice i posrao se. Joj, kad se setim, brat. Kad se setim. I ništa, ja nisam mogu da izdržim, ja sam mogu. Srećom, srećom, nikud komšija nije naišao u tom trenutku. Zamislite, vi živite u zgradi, silazite ni stepenice. I ako vidite malo klinca koji sere na sred stepenica, onak. Klinac gleda vas, vi gledate klinca. I šta da mu kaže, tamo nastavi da sereš, hoćeš što ovaj papir. I ništa, ja tu završio svoju nuždu, jel tako? Navlačim gaće. Ulazim u stan, odlazim do WC-a da obavim sve, da završim, da se očistim. I kažem ja ocu, tata, znači slušaj, ovakva je situacija. Ja nisam mogao da izdržim, ja sam se usrao na stepenicom. Kao, joj Marko, nisi valjda. Izlazi i pogleda, govno stoji ovako na sred stepenica. On kao, joj, šta ćemo sada radimo? Ma šta da radiš sa govnetom u zgradi? Ne znam zapravo šta je tad uradio sa time. Tata! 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 Dođi vamo! E, ako neće da se pojaviš u klipu, stoji tu. Ja upravo snijam klip. Znaš onaj događaj? Je seć kad sam bio klinac i kad sam susru ne u gaće, nego na stepenicu u zgradi. Je seć ti toga? Sećam se. E, sam teo te pitao jednu stvar. Šta si uradio ti sa tim govnetom? Jesi ti očistio ili šta je bilo? Ovo tole papir uzem. Jo! Bilo je tvrdo. Joj, fuj! Znači očistio si? Da. Okej, hvala ti, nastavljam klip, to je to.
Eto, čuli ste ga, znači srećom govno je bilo tvrdo i on je očistio to, fuj! E, ali zanimljivija stvar se još dogodila, pazite sad. Ja, znači, krenuo sam da izađem opet napolje, znači meni nije bilo dosta. Hoću opet napolje, jako sam sisuo na stepenici. Krećem ja da izlazim napolje, a govni dan je na stepenici, ali tako nije se još očistilo tad. E, tu se desilo nešto, neću zaboraviti nikad. Krećem ja da silazim iz te stepenice gdje je govno. I u istom trenutku kreća se penje komšija jedan u stepenicu. On i ja zastajemo, znači ja na vrhu stepenice, on na dnu, a u sredini stepenica govno stoji. I on onako gleda lik, bukvalno sjećam se da je rekao nešto u fazonu, puu, pizda mu materina, ko je ovo uradio, kakva seljačina, da li je moguće vam otao. A ja gledam u fazonu, da, stvarno strašno. Komši, ako slučajno gledaš ovaj klip, to sam ja bio, ja se izvinjavam, bio sam klijent, znači, nadam se da se ne ljutiš. To mi je bio šok u fazonu, ne, fuck, saznaće da je moje govno, kako da saznajde svega ti tešiću. Vidiš da ja sam izašao napolje, nastavio da se igram sa decom, nikome nisam rekao da sam susro na stepenicama, ali to se tako desilo. Tek sam kasnije u srednjoj školi, ja mislim prvi put Urošu ispričao tu priču, bukvalno, on je pao u nesvest od smejanja. Bukvalno svakome kom ispričam, njemu je to smešno, ali jebi ga, sad sam ovdje cijelom Balkanu rekao svima koji me prate, bilo je presmešno stvarno. Lajkujte ovaj klip ako hoćete još story time-ova nekih zanimljivih koje imam iz moje mladosti, jel tako? Znači obavezno lajkujte klip, idemo do 10.000 lajkova. Hvala puno što ste gledali ovaj klip, ti koji ovo gledaš, ako znam te nasmeju i ako nisi subscribe-an kanal, ne znam šta čekaš, klikni to subscribe dugme, kako bi postao igračina, stvarno ne znam šta čekaš. To je bilo to što se tiče ovog klipa, mi se vidimo u sljedeći. Ćao!